naravno izuzetan osjećaj. Eto, sanjao sam stvarno pobedim Partizan, ili ipak već koliko ne znam tačno, 9 utakmica, ja mislim da imao sam 2 remija, 7 poraza, nisam uspio da pobedim Partizan, ali dobro, to je fudbal, jednostavno nije se ukazala eto, neka šansa gde sam mogao da budem pobednik u tom derbiju. Možda smo u nekom derbiju čak bili bolji, ali jednostavno nismo uspeli da pobedimo. Ali dobro, jednostavno pobedili smo sada, nismo prošli dalje u kupu, nema veze, idemo dalje i okrećemo se prvenstvu. Ali dobro jeste, ali mi imamo, ja mislim, još 3 utakmice, ako se ne varam, pred taj derbi. Tako da, jednostavno, ekipa Čukaričkog je sad aktuelna, tako da vidjet ćemo, počet ćemo prvo Čukaričkog, pa ćemo polako utakmicu za utakmicu. Pa jeste, naši navijači stvarno ne samo da navijaju na našem stadionu, nego i na drugim stadionima gde god igramo. Tako da, stvarno, to sam po 1000 puta rekao da nam njihovo stvarno navijanje dosta znači.